Halo, dobar dan. Pojavila se svinjska kuga. Tamo je strogo zabranjen bilo kome da se šeta. Možete recimo Kovilovo. Kovilovo je na 10 km od Milanovca. Vidikovac Kovilovo. Lep pogled. Preko puta je Rumunija, a ovo ispred vas je Dunav. Sreća, sreća. Idemo na greben. Krenuli smo lakom pešačkom stazom do grebena. Piše da je staza dugačka oko 2,5 km, odnosno sat vremena šetnje. Pa da vidimo. Inače, ono što smo primetili jeste da su ovde u ovom kraju staze pešačke dosta dobro obeležene i da pružaju dosta informacija šetačima po planini. Tako da nije problem naći ni greben, ni Kovilovo, ništa. Vrlo jednostavno. Dobar dan, stara majka. Mi krenuli na greben. Dede, šta ti nam bojiš? Ovo je jedno 200 puta lepše od onog Kovilova. Sreća, sreća. Evo tamo u daljini, prilike je ovde, ako dobro pokazujem prstom, vidi se Lepenski vir. Prelepo.